Tako. Mirko, ti reci kada misliš da je možda najbolje vreme da krenemo. Sačekam još minut, dva. Sačekat ćemo još minut, dva, tako da, svakako. Bitno je da smo tu, da se vidimo, čujemo. Da, meni je važno da se čujemo, ja sam promenio kompjuter, pošto na onom se nisam čuo. Da. Sad čujem, jel? Da, sad se odlično čuješ. Ja ću kada krenemo sa predavanjem, ja ću vas staviti na mute, sam profesor, doktore, ja vam unapred Epate mi što kaže. Pa da. Tako da bi se vi bolje čuli. Pa da, jedino zbog perifernog, kako se zove, zbog buke koja može da bude, ako neko što se mene tiče, svako može da prekine bilo kada. Znači, ja nisam baš zbunjive prirode, tako da znaću da se vratim gde sam stao. Znači, možete zaista u svakom trenutku da pitate glasno, znači da uključite mikrofon i da pitate slobodno. Naravno. Šta god da nije jasno. Neko pita da li može da snimi, što se mene tiče, može svako da snimi, da, zato što sve ono što budemo govorili, ako mislite da mi odkoristi, što se mene tiče potpuno javno, možete da snimite i da puštate bez ograničenja bilo gde. Ne znam kakve Danijela ima pravila, ali evo snimljeno je, znači apsolutno imate dozvolu za sve. Mi volimo da stavimo na YouTube kanal naš, tako da ima dosta pacijenata koji naknadno pogledaju, pogotovo što sad je vreme odmora i mnogi su u inostranstvu, iskoristili su zadnji trenutak. Ja ne bih voljela da ponovo zavlada virus, ali nešto tako pričaju, pa vidjet ćemo. U svakom slučaju lepo je otići i malo biti van. Jesu svi vakcinisani? To je intimno pitanje, ali ne mogu da odolim. Znači... Ja jesam, a mnogi su me pitali da li smeju, pa evo, mislim da je sad najbolje da pitaju doktora. Da, znači, ja ću pričati o ultrazvuku danas, ali smete da me pitate bilo šta što se tiče plućne hipertenzije, medicine, bilo čega. Znači, osobe koje su obolele od plućne hipertenzije, apsolutno treba se vakcinišu. Znači, treba se vakcinišu među prvima bez rezerve. Koja vakcina? Generalno bilo koja, s tim što ja zaista imam male zadrške kad je Astra u pitanju, zato što ona u malom procentu može da da trombotične komplikacije, a većina bolesnika sa plućnom hipertenzijom ima taj element tromboze naglašen i onda prosto ne bi dirao u tu bolnu tačku. Znači, preskočio bi Astru, mi ovde, hvala Bogu, možemo da biramo više nego ikada i ako imate bilo kakve rezerve prema novim vakcinama, makar kineska, ako nemate rezerve, može bilo koja, nemojte Astru. Mislim, sad, kako da vam kažem, Ruska i Astra su kao braća od tetke, zato što koriste isti princip, s tim što imaju različite nosače. Tako da možda tu dilemu bih sveo, znači ovo je moje lično mišljenje vezano za izbor vakcine, pošto nema studije koja to poredi, između Pfizera i kineske. Ako ste mlađi i ako primite kinesku, imaćete titrar antitela koji je pristojan, ako primite Pfizer imaćete ogroman titrar antitela. Nema dokaza da veliki titrovi antitela više štite, bitno je da imate bilo kakav. Tako da, tu apsolutno nema rezervi. Znači, ja sam imao COVID krajem prošle godine i vakcinisao sam se nakon toga. Ja sam prijavio suštinski za bilo koju, ja sam dobio kinesku, moja supruga Pfizer, tako je, recimo, tako nam se zapalo. U suštini primio bilo koju. I radio sam nedavno antitela, imam veliki titrar antitela, znači ta vakcina radi. Tako da ako se premišljate, nemojte se premišljate puno, zato što, nažalost, ste laka meta. Svi smo laka meta, ali vi ste baš laka meta, zato što kada postignete stabilnost o kojoj ćemo pričati sada, vama bilo koja pneumonija može da napravi problem. Znači, vi svi znate od kakve bolesti bolete, pa neću sad uvijati u neke pretrane oblande, bez želje da vas plašim, ali
pneumonija, streptokokna, gripozna, bilo koje, ima smrtnost 30%, bilo koje. Znači da dobijete pneumokoknu pneumoniju, da dobijete u sezoni gripa pneumoniju, to skoro 30% nosi kod bolesnika sa plućnom hipertenzijom. A COVID pneumonija je posebno gadna zato što ona i nekoga potpuno zdravog može da odnese. Ja sam izgubio 2 prijatelja svojih godina od COVID-a koji nisu imali ni jednu bolest. Tako da svako sad već zna neko ko je stradao. Tako da nemojte puno se premišljate. Ja nemam pravo da vam kažem da je obavezno, ali kao da jeste. Svi moji bolesnici su vakcinisani i nikome ništa nije bilo. Ovde vidim Vera sa nama. Peđa je imao tešku formu COVID-a i to je bila noćna mora koju smo nekako prebrodili. Znači, ne želim da iko od vas prolazi to što je Vera prošla sa Peđom i njegovim COVID-om, sa teškom obostranom pneumonijom, i to je samo dragi gospod Bog. Znači, ja mislim da se on umešao i izvukao Peđu iz toga. On je vakcinisan nakon toga i Vera vakcinisana nakon toga. Tako da, ne kažem da će svako ko dobije COVID proći loše, ali veliki su šanse. Tako da to nije kocka. Za vas je to ruski rulet. Za one koji su potpuno zdravi, onako, ali za vas je ruski rulet. Da. To je toliko o vakcinama. Ako vi imate neko pitanje ili rezerve, slobodno. Ja sam juče bio na Twitter nalogu ove koleginice, gospođe koja je antivakser glavni. Zanimalo me šta piše, zato što ja sam stalno s pacijentima sad i po ambulantama i u prijemima i gomila ljudi koje pregledam ovih dana nije vakcinisana zbog strašnih rezervi i išao sam tamo da vidim kako ih plaši suštinski. I mogu da vam kažem da nisam lekar, možda mi ne bi bilo svejedno, zato što ona plasira suštinski neistine za koje vi ne možete da znate da su neistine, jer niste iz tog sveta i prosto nemate načina da znate da su to neistine, ali suštinski se svodi na to da zapravo mi sa ove druge strane vas lažemo i krijemo istinu, bez jednog dokaza da je tako. Tako da, ne znam šta da vam kažem, ja u okolini nemam osobu koja nije vakcinisana, bilo da su preboleli ili ne, cela moja primarna porodica, moja sekundarna porodica i svi moji rođaci. Znači, bukvalno smo svi vakcinisani. Tako da nemam ni najmanju rezervu vezanu za to. Da, ja bih se složila sa vama. Evo, ja sam, čim su se pojavile prve vakcine, ja sam se prijavila i dobila sam, Pfizerova je već nestala, dobila sam Sinopharm. Imala sam temperaturu, blagu temperaturu par dana i to je sve od tih famoznih simptoma, ali svakako bilo je mnogo ljudi oko mene koji su dobili COVID, čak sam sa nekima bila u kontaktu direktnom i eto nije me ništa uhvatilo, vakcina je delovala dobro, tako da za sada su se dobro pokazali i evo moja isto preporuka kao neko ko je primio vakcinu i prvu i drugu dozu, da zaista razmislite o tome da se vakcinišete, jer ono što smo mi videli, inače dr. Ivan Stanković je dugo radio u COVID sistemu i on najbolje zna, kao i doktorka Senka prošli put koja nam je bila draga gošća, veoma dobro znaju kako je sa tim pacijentima, čak i zdravima, da ne pričamo o hroničnim bolesnicima. Ovde nas Slavica pita, ona je prežala COVID i bila u bolnici 18 dana, od polovine aprila je bez COVID-a, kada treba se vakciniši i koje vakcinom? Znači, maj, jun, jul, kraj jula, znači 3 meseca je prošlo. To je vreme kada polako počinju da padaju antitela, zavisno od kliničke slike. Ja sam imao u novembru, ja sam se prijavio 2 ili 3 meseca nakon toga, zato što medicina kaže da treba mesec dana, zapravo ne da treba, nego da možete mesec dana nakon preležane infekcije da se vakcinišete, zato što pre toga nema smisla, jer je vaš imunski sistem već do krajnjih granica stimulisan prirodnim, originalom, što bi se reklo, živim virusom i nema te vakcine koje će da vam podigne imunni odgovor i da vam napravi nov antitel u većoj meri nego što ste vi sami dotle. Ali kad prođe mesec dana i kad je
osoba oporavljena, već može polako da razmišlja. Znači, prvo je bilo 3, pa onda mesec. Studije kažu da u prvih 6 meseci da se razbolite posle prirodne infekcije ozbiljno su male, ali već od 3. meseca treba da razmišljate o revakcini. Znači, ja sam se u to neko vreme revakcinisao u 3,5 meseca nakon prirodne infekcije. Tad sam imao još uvek prirodna antitela. Isto sam dobio Sinopharm, to mi je bilo na raspolaganju i radio sam prošle nedelje antitela, onaj spike protein. Radio sam zato što se nama sad ponovo nudi revakcinacija. Mi smo u onoj grupi koja bi trebalo da primi 3. dozu, pa sam hteo da vidim da li Sinopharm nešto radi. Imam preko 4000 titara antitela, tako da eto, možete Sinopharm ako imate rezerve prema drugim vakcinama. Ako budete primili Pfizer, imat ćete desetine hiljade antitela, zato što je to otprilike nivo antitela koji Pfizer pravi nakon preležane bolesti. Ali ako dobijete Sinopharm, to isto može da bude isto u redu za vas. Osim ako ne dobijate kortikosteroide, recimo zbog toga što je plućna hipertenzija, zbog neke sistemske bolesti. Ako dobijate kortikosteroidi služe da smanje antitela. Onda je bolje Pfizer, zato što ćete imati sigurno odgovor i nećete morati da merite ništa. Znači, posle Pfizera ne znam nikoga ko nije napravio antitela. Tako da ako primate kortikosteroide ili ste imunosuprimirani na drugi način, nekim drugim lekom koji to radi, onda je bolje Pfizer. Ali ne brinite, znači, samo se vakcinišite. Već sad možete da mislite o vakcini, ne čekajte gužvu, jer kad krene gužva, prvo što pomislite kad vidite one redove, ovi će se pola zaraziti tu u redu. Znači, bez obzira što čekaju na otvorenom ili ovo, to onda krene. I imali smo puno ljudi koji su se zarazili u tim redovima za vakcinaciju i onda su mislili da su dobili od vakcine virus, što je isto onako nezgodno. Ne možete ih ubediti da nisu, da su se tu zarazili, da su prosto kad su u nekoj gužvi, to je tako. Najbolje iskoristite sada kad niko neće i onda odete i gospodski se vakcinišete, znači nema nikoga praktično. Da, mislim, hvala vam, dr. Ivane, ovo je zaista jedna korisna informacija i hvala vam što ste večeras odvojili vreme za nas. Ja ću zvanično sad da otvorim radionicu i daću uvodnu reč Mirku. Hvala, Danijela. Obično će mene da prekinu u jednom momentu, reći dosta si pričao, ali navikao sam ja na to, to učine dosta grubo, ali sam ja naučio, oguglao sam već na to. Kao prvo, Dorotea, hvala ti što si tu, što si prisutna, to je naša drugarica iz Makedonije, kao i Almi i Dejani koji isto pozdravljamo punog srca što se kaže, i naravno vama svim ostalima što ste našli vreme da budete ovde. Evo i Danijela se trudi zaista i u ovo vreme blesavo i ludo da bude aktivna, iako ja kažem uvijek nešto odmori, ona to ne želi. Ona radi svoj deo posla, ja sam se zabavljao ovih prethodnih 2 meseca trčeći po raznim planinama, po raznim brdima. Imamo vi sad već i znate tu našu ekipu, čuvenu tim Inspirisan Adam, pa volimo koje kuda da trčimo noseći majice plućne hipertenzije. I ono što smo počeli u zadnje vreme da radimo, da praktikujemo, pravimo jedan uvijek pre trke, napravimo jedan mali poligon od nekih 50 metara, gde nateramo određeni broj ljudi da prođe tih 50 metara pa puta 2 sa 100 metara, gde im stavimo štipaljku na nos i damo im 2 slamčice da dišu. I oni nakon 100 metara u stvari budu kao i vi, to je način da oni shvataju stvari način na koji vi dišete, na koji način na koji vi funkcionišete. I onako, komentari su spektakularni, onako niko nije ravnodušan nakon te male vežbice, iako su to ljudi koji su spremni, koji trčimo po 30, po 40, po 70 km, ali znači oni rok od 100 metara sa slanticom u ustima i sa zapušenim nosom, onako i tekako osete simptome koji vi kao prvi i osetite. Neću puno da dužim, teo sam da predstavim i kliničko-bolnički centar Zemun, upoznali smo i klinički centar Srbije, upoznali smo Institut za plućne bolesti Vojvodine, evo sad imamo i priliku da razgovaramo i sa Ivanom. Ivana mi već znamo nekih 5 godina otprilike, od kako smo i osnovali udruženje, u stvari ja Danijelu znam 10 godina, Ivana znam 5 godina
ali ja Danijelu u stvari nisam poznao dok nisam, u stvari s čime se ona susretala dok nisam došao kod Ivana. U stvari Ivan nas je našao možda u najtežem zdravstvenom stanju. Danijela, kako ja poznam, imala jednu havariju, gde zahvaljujući pribranosti doktora Ivana i profesorke koja je sad u penziji, je li tako? Putniković. Profesor Putniković je u penziji, profesor Nešković i docent, kako se sad zove, stavljeni sad mozak? Vukčević, Miki Vukčević jeste. To je ekipa koja nas je tamo sačekala na naše, ja sad Ivana, nemojte pogrešno da me shvatiš, na naše zaprepašćenje, ti ljudi su toliko znali plućnu hipertenziju da smo mi rekli, odakle ste vi sad odjednom ispali sa tolikim znanjem, i stvarno smo bili fascinirani načinom na koji su nas primili i načinom na koji su Danijelu, kako se zove, tretirali. Tu smo upoznali Dragu Veru i još gomilu pacijenata koji su ne samo u sigurnim rukama u kliničkom bolničkom centru Zemun, nego onako, ja kažem, to je jedna sekta koja fenomenalno brine o svojim pacijentima i stvarno ste jedan primer kako bi to trebali i drugi da preuzmu i da rade. Svaka vam čast na tome. Ivan je bio sve vreme pribran, smiren kao i sada, tako nas i uvek smo nešto novo saznavali i ništa nije bilo dramatično ni strašno, sve je bilo nekako sugestivno i čitav taj period koji je Danijela bila kod Ivana je prošao fenomenalno. Mi smo Ivana upoznali kao kardiologa na kardiološkom odeljenju, profesor Arsenov je pred nam je predstavio Ivana kao jednog od najvećih stručnjaka iz oblasti ehokardiografije, odnosno ultrazvuka, i rekao je da je jako dobro što smo tu, što Ivan u našem celom tom timu za plućnu hipertenziju, i evo Ivane, mi smo ti dalje do nebesa zahvalni što si dalje tu, što nas ne ostavljaš, nego nas dalje bodriš i edukuješ. Znamo da si imao prošle godine jako težak, ne prošle, i ove godine jako težak period. I mala deca, i korona, i godinu dana zatočen u klinici, ali nekako uvijek je nalazio način na svake naše pitanje, uvijek je postoji odgovor. Mi smo ga zamolili da danas nas upozna s tim čudnim nalazom koji se zove EHO, koji piše sve i onda ja kad Danijela dobije, kako se zove, rezultat EHO, onda je mi kao uzemo onaj prethodni, kao upoređujemo brojeve plus poškoj kladionici, da li je kec, da li je dvojka, da li su slova ista, da li nisu, da li je slovna greška. Koliko god bili ti brojevi jasni, kao ti možda uporediš nešto, ja nikad zaista nisam imao priliku nikoga da pitam šta zaista ti brojevi znače, šta zaista ti znakovi znače, šta je to što Danijela treba da zna kao pacijent, a šta je to što doktor Ivan treba da gleda kao doktor. I otud u stvari čitava ideja da malo naučimo i saznamo više o ehokardiografiji. Neću dalje, hvala vam svima još jednom, ja ću ovde da se malo učutim. Program će teći tako što kad krene sad prezentacija nakon mene Ivanova, probat ćemo da se stišamo, što kaže Ivan, možemo da ga prekinemo, da kažemo, da pitamo ako nešto nije jasno, imamo i ovaj chat, kad pomerite mišem po ekranu, dole vam se na sredini pojavi chat, kliknete na njega i tu možete da postavite pitanje, svi ga tu možemo videti i u nekom momentu će, možda na kraju prezentacije ili već neko to pročitati. Kad se završi Ivanova prezentacija, mi smo dobili od vas jedan set pitanja, fenomenalnih pitanja, na koji, ja verujem da će dobar deo i biti u prezentaciji već odgovoren, ali nije loše da se to sve i ponovi i opet posle, ako svi ima bilo ko neko pitanje, bilo kakvu diskusiju, razlit ćemo vremenom, da kažem, neograničeno, ali ćemo poštovati doktorovo vreme i sve vas da ne odužimo ovaj put. Ništa, toliko, hvala. Danijela? Mi možemo da počnemo, doktore Ivane, teren je vaš. Hvala veliko, ja se tačno sećam kako smo se mi sreli, kako je bilo, to je već bio početak, ne znam, svetlo na kraju tunela. Ja sam od 2007. u plućnoj hipertenziji i sećam se odlično svog očaja, jer tad nismo imali nikakve lekove. I ja se od tada bavim ultrazvukom, mi smo samo praktično gledali to kao neku kuglu gde vidite kako ljudi propadaju i ne možete ništa, znači bukvalno ništa i onda vidite te znake, će to biti još gore i otprilike samo spremate ljude i porodice za strašne vesti i sećam se odlično tog perioda. I sad hvala Bogu kako vreme ide i Bogu i dobrim ljudima. Danijela je mnogo doprinela, ona sama zna, ja znam samo nešto sa
sa strane šta se je prošlo i kako je došlo do čega je došlo, ja nisam siguran da li bi ja izdržao. Ja ne odustajem lako, ali ovo je stvarno bilo istrpljujuće na mnogo načina. Ali sada, kada imamo terapije, vi ultrazvukom zapravo kad nanjušite da neko nije dobro ili da neće biti dobro, onda možete da reagujete. Taj fond koji je sad neki naš ćup odakle mi povremeno zahvatamo, nije najbrži ili nije dovoljno brz koliko bi želeli, ali je opet neka realnost da vi kada pokucate na vreme dobijete to što vam treba. I to za neke ljude znači život, i ne samo život, nego znači bolji život. Ranije, sad Mirko kaže da vi s nekome zapušite nos i stavite cevčicu da vidite kako ljudi dišu. Moji pacijenti, najveći broj njih sada diše relativno dobro, jedan deo diše normalno. Normalno, ja sad imam problem da neki ljudi prihvate da su bolesni i da ne voze bicikl na 40 stepeni jer mogu da padnu i udare glavu kao što se desilo pre neki dan. Zato što su s pomoć lekova došli do situacije da mogu da voze bicikl na 40 stepeni, jako ne bi trebalo. Tako da, šta gledamo na ultrazvuku i kako da zapravo skratite tu celu priču, zato što taj pregled može da deluje nekada kad ste u ekspertskom centru pričam, kratko, zato što nas par stvari suštinski zanima. Ja praktično znam kako izgleda srce manje više svih tih ljudi i samo je par stvari. Zanima, pokazat ću vam primer. Ja ne gajim uopšte nikakvu iluziju da ćete vi moći do kraja da razumete, ali sam hteo da vam pokažem kako izgleda srce nekog kada krene da se leči i kako može da izgleda zajedno sa terapijom i kako gledamo i šta gledamo. Pitanja koje ste vi postavili unapred su bukvalno ono što je najvažnije, znači vi suštinski znate srž, ali ajmo da vidimo slajdove, ako bude išlo dobro, ako ne, Danijela će morati da mi da mogućnost da ja delim svoju prezentaciju. Ali prva stvar je, znači ultrazvuk služi za dve stvari. Jedna je da se postavi dijagnoza, a druga je da se prati klinički tok i odluči kako dalje sa terapijom. I naravno nije jedina stvar na osnovu koje odlučujete, ali je jedna od važnih stvari. Zato što je prvo jako dostupan, nije štetan i relativno pouzdan. To sigurno ste prošli sa profesorom i sa Senkom, da plućna hipertenzija nije jedna bolest. To je stanje zapravo koje obuhvata 50 i više bolesti, koje se grubo dele u 5 nekih grupa i vi na osnovu ultrazvuka kad vam neko dođe možete već da znate otprilike u kojoj grupi, a samo 2 grupe se leče ovim lekovima koji su praktično lekovi za plućnu arterijsku hipertenziju. Najveći broj tih ljudi ne leči se tim lekovima, čak je loše da ih lečite tim lekovima jer možete im ubrzate lošu prognozu. Tako da je važno da znate u kojoj grupi je neko i tu može da vam pomogne ultrazvuk. Samo da im da li ovo ide kako treba. Sad mi recite da li vidite slajdove. Vidite ih. Znači, čemu služi eho? Šta znači najčešće skraćenice? Šta na osnovu pregleda procenjujemo i kako odlučujemo? To će biti danas. Znači, ovo je glavna stvar. Kad dođe neko, vi svi imate postavljenu dijagnozu pre nekog vremena. Znači, kad ste došli, kad je neko sumnjao na to, vi ste išli na ultrazvuk i mi na ultrazvuku merimo jednu brzinu koja se zove brzina trikuspidne regurgitacije. Trikuspidna regurgitacija znači da jedan zalistak na desnoj strani srca propušta. To nije mnogo neobično, zato što kod 70% ljudi, zdravih ljudi, potpuno propušta, što je zgodna jedna stvar. Jer vi na osnovu, kad stavite tamo ultrazvukom nešto, vi dobijete jedan talas i izmerite brzinu, pokazat ću vam kako izgleda, i dobijete broj i na osnovu tog broja vi kažete koja je verovatnoća da neko ima plućnu hipertenziju. Ako dobijete broj 2,8 ili manje, užasno je niska verovatnoća. Ta osoba ne treba da ide dalje na kateterizaciju, niti bilo šta dalje da se radi. Ako ima 3,4 ili više, ta osoba ima plućnu hipertenziju skoro izvesno i treba da ode na kateterizaciju, se postavi definitivna dijagnoza. Ima ona siva zona koja uvek u životu, gde niste sigurni, pa onda gledate da li postoji nešto dodatno ili kako je osoba, kako se osjeća. Kad je takva situacija, kažete dođite za 6 meseci i ponovite pregled. Da vidite da li će to ići naviše i da li je to, da prosto ne propustite stvar. Znači, to je prva stvar, da se postavi dijagnoza. Drugo, kada pogledate srce ima levu i desnu stranu koje su
pregrađene pregradom. Znači, ovo je leva komora, leva pretkomora, desna pretkomora i desna komora. Znači, dve komore i dve pretkomore. Leva strana srca pumpa u aortu i hrani telo. Desna strana srca pumpa u plućnu cirkulaciju i kada neko ima plućnu hipertenziju, on ima problem sa desnom stranom srca. Ovde je moje srce, izvinjam se, moje srce od pre par godina i srce moje bolesnice koja je otprilike moja vršnjakinja kada je prvi put došla. I ono što ne treba da budete stručnjak da vidite da je desna strana srca njena mnogo veća nego moja desna strana. Zato što je njena plućna cirkulacija stegnuta, ima plućnu hipertenziju i njeno desno srce se upinje da izbaci krv. I počne da se širi, da deblja i onda vremenom ako ne lečite počne loše da radi. Tako da kad stavite sondu prvi put, vi kod nekog ko ima neko vreme nelečenu plućnu hipertenziju dobijete ogromne desne srčane šupljine. Ovo je ta trikuspidna valvula i kada ona vraća krv, vi na tom mestu merite onu brzinu što smo rekli i dobijete tu plućnu hipertenziju. Onu brzinu. Znači, to je ta priča. Vidite ovo plavo što curi dole. To je zaista nešto što curi, što se vraća i kada stavite tu položaj sonde, dobijete ovakav neki zapis i gledate gde je vrh tog zapisa i gde je on na skali. Ovde je na 4,5, rekli smo 3,4 granice. Ovo je neko ko mora da ide na kateterizaciju i da se kasnije leči. Ali pre toga, pre nego što ste ovo uradili, vi ste praktično znali da je ovo teška plućna hipertenzija. Mi bi voleli da kada bi otkrili bolesnike bez ovako dilaternih desnih srčanih šupljina, što bi značilo da oni ranije dođu, posebno ukoliko imaju bolesti za koje se zna da vremenom mogu da daju plućnu hipertenziju, pa da ih onda pratimo. Zašto taj broj? I kada taj broj, znači ovaj 4,5 stavite na kvadrat, ajde uzmemo četvorku recimo da je 4. 4 na kvadrat je 16, puta 4 je 64. To je onaj broj, morat ću ugasiti svoju klimu, pošto mislim da će mi oduzeti glas. Dakle, taj broj, 64, je onaj SPDK, čuveni, sistolni pritisak u desnoj komori. Znači, prvo slovo svake te reči je skraćeno SPDK i to je zapravo, znači, 4 puta kvadrat te brzine koji smo mi dobili kad smo merili brzinu ovog mlaza koji se vraća. I sad to deluje, pa dobro, to je onda što ne bismo pratili taj broj stalno, da vam tamo pokaže kako stvari idu, znači da li to pada ili raste. Zato što prvo to zavisi kako vas ko meri. Ako meri ista osoba, postoji dobra šansa da će uvek biti uporedivo, međutim, nekada nemaju svi ljudi dobar taj mlaz. Znači, ovo je bolesnica koja ima plućnu hipertenziju, velike, evo sad, već možete vidjeti da je desna komora uvećana, međutim, tek se nazire nešto, ne vidi se lepo onako kao kod one. I sad, recimo, odete u neku privatnu ordinaciju i neko dobije ovakav mlaz. Znači, deluje, kad pogledate brzinu na skali, to je jedinica, znači, potpuno zdrava osoba. Onda on uzme i odvrne neko dugme, ako zna to da uradi, ili ako uradi, i dobije neki ovakav nejasan mlaz i sad ne znam da li je to ovde, da li je ovde ili ovde i može da kaže ja ovo ne znam šta sam dobio, ili da vam izmeri nešto između i da vam napiše to kao SBTK. To je jedna od varijanti. I ukoliko radite eho kod nekog ko se time bavi, koji je u ekspertskom centru gde vi generalno odlazite, on će na kraju dobiti ovaj mlaz. Znači, pogledajte taj mlaz koji je na početku bio oko jedinice, a suštinski je 5. Znači, isti taj pregled može da vam da lažnu sliku da nemate ništa što uznemirava ili da imate tešku plućnu hipertenziju. Tako da kad se merite, uvek je najbolje kao i u životu da vas meri jedna ista vaga, odnosno da se merite na tom istom kantaru. Znači da vas meri na istom aparatu idealno ista osoba. Zato što taj broj onda ima smisla. S druge strane, taj broj ne znači, ako to ne može da se dobije, postoje drugi znaci preko kojih mi možemo da se snađemo i da izračunamo kolika je vaša plućna hipertenzija, čak i da nemate uopšte tu regurgitaciju. Nemojte se vezivati za taj broj prvo iz tehničkih razloga,
zato što može da bude nepouzdan, nekada možete čak da imate da ste se malo više zamorili, da imate blagu prehladu, neku respiratornu infekciju, a taj broj ode više, čak i kod nekog ko nema plućnu hipertenziju. Da bude, nazovite, privremeno pogoršanje. A s druge strane, prognoza bolesnika ne zavisi od tog broja. Čak i da vam je sve vreme uz terapiju taj broj isti, to ništa ne znači. Bilo bi dobro da je manji, ako nije manji, ne paničite, to je broj 1. Da li ovaj deo jasan? Verovatno jeste. Ono što nam je bitno je ova tabela, verovatno su i Senka i Arsen prikazivali, to je ono što, ja ovo nemam ispred sebe zato što je praktično znam napamet, jer je 1000 puta vrtite u glavi kada se bavite plućnom hipertenzijom. Znači, ono što vi želite je da vaši bolesnici, ako ikako moguće, uz terapiju budu u ovoj zelenoj zoni. Ono što je loše, zato što je rizik da im se nešto loše desi, tokom jedne godine manji od 5%. Ako su u crvenoj zoni, po nekim kriterijumima ili po svim, rizik da im se desi nešto loše je veći od 10%, što je ogromno, i ovo je žuta zona. Kada neko dođe da se leči, obično je ili u žutoj ili u crvenoj zoni. I onda mi pokušavamo lekovima da ga iz crvene prebacimo u žutu ili u žute u zeleno, ako ikako moguće. Šta gledamo? Prvo gledamo šta nam vi kažete. Da li imate simptome i koliko ste fizički sposobni da nešto uradite. Posebno u odnosu na prethodni put. To je jedna stvar. Druga stvar, da li ste se onesvestili, to nam kažete i da vas ne pitamo šta ima novo. Znači, ako se neko onesvestio, nije dobro. U kojoj ste klasi, to mi procenimo kad nam kažete kako ste generalno, šta možete da postignete. Kada merimo kad šetate po hodnicima, merimo koliko možete da pređete. Idealno ako možete preko 440 metara, ono što ne valja ako ispod 165. Ovo između je između. Ovo retko radimo, to je ergospirometrija. Merimo NT-proBNP. Idealno, ako merite, znači nije svejedno da li merite ovaj BNP ili NT-proBNP, bitno je koji merite i bilo bi dobro da se uvek meri isti ako je moguće. Ono što mi želimo je da NT-proBNP ispod 300. Poslednji koji sam ja merio juče kod jedne bolesti koju ću vam pokazati je 42. Znači, želite da bude što niži. I kada gledate ultrazvuk, nema onog broja, koliki je SPDK. Ono što treba da se izmeri je površina desne pretkomore, to je jedna od onih šupljina, pokazat ću vam koja. Idealno bi bilo da bude manje od 18. A jako je loše kada je već od 26. Taj broj vas zanima. I da li imate izliv u srčanoj kesi koja se zove perikard, odnosno da li imate perikardni izliv. Idealno je da ga nemate. Nije dobro kada imate čak i minimalan, a loše ukoliko raste. Zato što to isto preduslov loših događanja. Ovo ne ide izolovano. Kada se neko ne osjeća dobro, njemu raste BNP, manje može da pređe, raste mu ova area i javlja mu se izliv. Znači, obično ide zajedno, ali neke stvari idu pre, neke idu posle. Ali mi obično gledamo u kojoj koloni ima najviše znakova. Od ultrazvuka suštinski vas interesuju najviše ova dva. Znači, kolika je površina desne pretkomore i da li ima izliv. Pokazat ću vam na primjeru, pa ću vam dostaviti da pričamo o tome šta sve može da znači. Ovo je prvi pregled jednog bolesnika. On ovde, kao što vidite, ovo je perikardni izliv, ovo je mala crna traka, ovo je leva komora, ova mala crna traka ovde i ova mala crna traka ovde, ovo što vidite crno, to je perikardni izliv. I desna komora, kao što vidite, velika i ovaj SPDK je 61. Nije svaki perikardni izliv za brigu, zato što osobe koje imaju plućnu hipertenziju u sklopu sistemskih bolesti, kao što su sistemska skleroza, kao što je sistemski lupus, one normalno imaju neki mali perikardni izliv. I u toj varijanti to nije, mi ne paničimo oko toga. To je nešto što će oni stalno imati. Ovo je prvi pregled. Ovo je bilo 2016. godine. Uveden Revacio, koji dobro znate, nakon 6 meseci, kako vam izgleda izliv u odnosu na ono što je bilo?
Veći, je li tako? Pogledajte ovaj prethodni. Već, da. Znači, evo je crtica mala, evo je desna komora, evo ovde kako je bilo malo, sada, kad pogledate sledeći, boga mi sad se lepo vidi. Da, Veći, baš je veći. veći, broj je otišao, znači blizu 5, ovo je sad preko 70, znači sve vam govori i desna, ova leva komora izgleda kao latinično slovo D, to ne valja, to znači da desna komora, pošto je opterećena, potiskuje levu, znači gura je, traži sebi mesto i onda srce na ovom presliku, ovaj koji bi trebalo da izgleda kao kružić normalan, je ovo je zaravljeno i liči na latinično slovo D, vidite to ovde. Ovo ne želite da vidite. U Srbiji u tom trenutku možete samo da povećate dozu revacije, ništa drugo, nema drugih lekova. Radite to i zakazujete kontrolu kako izgleda dalje. Pogledajte desnu stranu srca koja raste, to je desna pretkomora, ona raste, gledajte sada izliv koliki je. Ovde praktično vidite borbu, znači kako gura desna komora stepnjom opterećena, ogroman izliv i brzina koja je 70 i nešto. Znači, evo vam sledeći, evo vam prethodni zapravo, pogledajte. Znači, to je desna pretkomora koja je uvećana, izliv koji je veći, ovako smo krenuli, znači čekajte da vratim. Ovo je bilo na početku, malo, još veće, desna pretkomora je još veća, evo ga još veći, nakon praktično 12 meseci sa ogromnom desnom pretkomorom. Ovo je osoba koja je po svemu, ne samo po ultrazvuku, u crvenoj zoni. I ovo je kraj 2017. godine kada se pojavljuju prvi bosentani u Srbiji. On tad nije bio registrovan i nije bilo, zapravo bio registrovan, ga još uvijek nije bilo u slobodnoj prodaji i onda nam je ta kompanija koja ga je distribuirala, donirala praktično da ova bolesnica dobije. I ona je tada dobila, pored revacija, bosentan i pogledajte nakon bosentana. Znači, ovo je par meseci nakon toga, opet se smanjuje izliv, opet se vraća na onaj mali prostor, smanjuje se desna pretkomora, brzina pada opet na vrednosti koje su ispod ovoga. Znači, pogledajte da vas podsjetim kako izgledalo pre toga i nakon toga. I to je zapravo razlika između života i smrti. Zašto su ovi lekovi bitni? Jer vi ovoj bolesnici bez specifične terapije suštinski ne možete da pomognete. I to je Danijela razumela momentalno. Sve ostalo je zapravo topla reč i neka ljudska pažnja, ali ništa više od toga, najiskrenije. Znači, to je bila prekretnica u lečenju plućne hipertenzije kod nas i ovo je prva bolesnica koja je dobila bosentan kod nas. I pogledajte, znači njoj je to spasilo život, bukvalno tada. Kada pogledate ono što smo rekli, kolika je površina desne pretkomore, to se lako meri. Znači, bukvalno može dete od 3 godine, zaustavite sliku i ovo je ta desna pretkomora i napravite, opcrtate praktično taj krug i mašina vam kaže kolika je pretkomora. Znači, ona kada je došla kod nas imala je 17,2, rekli smo da je dobro ispod 18, tako. Da je to ona zelena zona. Onda, uz revaciju samo je došlo na 18,66, znači neka progresija bolesti, prešla je 18 i ušla u žutu zonu. Dok je bila samo na sildenafilu, to je dalje nastavilo da raste, 22, nešto u vreme onog pogoršanja i kombinacija sildenafila i bosentana je ponovo vratila na 17,86. Bosentan je odličan lek, ali ima i jačih lekova iz te grupe. Ona iz nekih razloga koji ja neću da ulazim danas jer nisu važni je prešla na macitentan. To je sličan lek iz te grupe, nešto potentni. I ovo je od pre mesec dana na kontroli. Znači, ne znam da li primećujete, ali vole bi da primetite. Znači, leva komora liči na kružić, ono što smo rekli prvi put, što će reći da je pritisak u desnoj pao do mere da ona više nju ne gazi od ozgo. Znači, ovo je bilo slovo D ovako, zato što je ovo bilo zaravnjeno skroz. Izliv se ne povećava, desna komora se smanjuje i ovaj broj se smanjuje. Znači, ona je išla ispod 4 sada, na 3,75 i to je najlepša slika koju zaista možete da vidite. Njen BMP je sada 42, znači u normalnom opsegu, kao da je zdrava i naravno njena klinička slika to prati. Ona je dobra. Potpuno je dobro. Znači, znam da je ovo puno slika i hoću samo da vam pokažem znači, šta suštinski gledam i da vam onda skrenem pažnju zašto je bitno. Znači, ovo je ono kad smo je gledali u pogoršanju.
ogroman izliv. Zbog toga je to nešto čega se mi užasno plašimo. Ne volimo da vidimo perikardni izliv bilo kada. Zaista bilo kada, ne volimo da vidimo da raste. Ovo je, znači, ova slika ovde dole i njena desna komora, pošto je najlakše, odabraću samo jednu da pratite. I sada uporedite, znači, tu sliku u njenom pogoršanju sa slikom mog srca, koje sam pokazao na početku. Znači, evo, posle 10 minuta moje priče, vi sad već možete da prepoznate veliki izliv, znači ovo crno oko srca, i možete da vidite kako strašno izgleda desno srce nekog koje je opterećeno plućnom hipertenzijom. Međutim, uz lekove zaista prognoza tih ljudi više nije ista. Ovo je njeno srce, znači sad sam ga izdvojio, znači to je ovo srce koje sada nakon nekoliko godina, znači ne da nije bilo progresije bolesti, nego njeno srce nakon nekoliko godina terapije više liči na moje srce nego na njeno srce od pre 4 godine. Tako da ovo vam pokazujem da prosto znate da je to bolest koja nije izlečiva, ali generalno i sa onim čime mi raspolažemo u Srbiji može da se kontroliše i čak možete da vratite vreme unazad. Verovatno su profesori Senka pričali, postoje 3 grupe lekova, ona trenutno dobija 2 koje može da dobije. 3. grupu lekova će verovatno moći da dobije u kliničkoj studiji. To je onda maksimum koji neko može da dobije kod plućne hipertenzije. Danijela može da načne tu temu, pošto ja znam da ona o tome zna, jer prati pomno, kao da je ekspert za plućnu hipertenziju. Zapravo ona i jeste, mislim, nije lekar, ali apsolutno sve zna. Kad imate ovakvog bolesnika koji nema tegobe, koji može da pređe veliku distancu, koji ima nizak BMP i desnu pretkomoru ispod 18, to meni govori da ja sad u ovom trenutku ne treba dalje da intervenišem. Da smo uspeli da je vratimo u onu zelenu kolonu, ali je pitanje, i to je Danijela mene jednom pitala i komentarisala, da li ona ako dobije i 3. grupu lekova može da ode još, da je vrati vreme još unazad, da se praktično, to je nešto Danijela zove izlečenje praktičnim, da vi budete kompletno bez tegoba i bez ikakvih znakova bolesti. Tako da, jedan od izlaza su kliničke studije, ali to je nešto o čemu možete pričati sa lekarima koji vas prate. Najmanje iskustva u Srbiji imamo sa lekovima koji se zovu prostaciklini, zato što intravenske smo užasno retko davali, a oralne smo počeli skoro, znači tek smo dobacili do ove 2 grupe bolesti, do ove 2 grupe lekova. Ovo je bolesnica koja je u jednoj studiji koja je kod nas, pogledajte njenu desnu komoru, vidite da je ogromna, da je mnogo veća od leve, kad je bila samo na relaciju. Znači onda je u studiji dobila oralni prostaciklinski analog i pogledajte njenu desnu komoru. Znači ona se smanjila praktično na nivo normale. Tako da to je nešto recimo da ja privatno sada žudim da vidim kako zaista ljudi reaguju na tu vrstu lekova i to je ta trojna kombinacija nešto na čemu svi koji se bavimo plućnom hipertenzijom težimo. Jedan od načina je fond za retke bolesti prema preporukama, a drugo je ulazak u kliničke studije koje imaju prostacikline. Mi na sreću sada nam se nude studije sa prostaciklinijom u Srbiji, tako da razmislite da ako vam neko nudi da prihvatite da učestvujete u tim studijama. Oni imaju neželjena dejstva, Danijela o tome možda priča više nego ja, pošto ih je osetila direktno. Tako da oni kada šire krvne sudove svugde i to ume da bude jako, jako neprijatno, ali znaju da isto tako prepolove desnu komoru i plućnu hipertenziju. Znači, ovo su slike koje mi najviše volimo da vidimo, ali da znate da nisu svi bolesnici koji mogu da vrate ovako unazad vreme i da praktično dođu do tačke da im desne komore budu ovako male. Sad, to je nešto što i mi smo ranije to samo na kongresima viđali i ja sad u poslednje vreme mogu da vam kažem da sam presrećan kada kod sve većih broja svojih bolesnika koji sad već nekoliko godina dobijaju ove terapije, viđamo ovakve slike. Znači, sledeće nedelje imam kontrolu kod bolesnice koje se isto desna komora vratila, koja ima saturacije preko 90%, standardno. Ranije je bilo kada ona dođe na kontrolu
isto da joj padne saturacija kod kuće kao dobro kiseonik, međutim ona sad sve vreme dok dođe i dok bude tu, ona ima saturaciju koja je 90 ili preko 90 i bez kiseonika, što će reći da ima i neku rezervu. I nakon toga još jedna bolesnica dolazi koja isto na dvojnoj terapiji koji se isto desna komora smanjuje. Tako da najveći broj mojih bolesnika, plašim se da izgovorim, zato što je to progresivna bolest, vi to znate, ne samo da ne napreduje, nego se malo po malo vraća unazad vreme i biva bolji nego što je bio. Znači, ja slobodno smem da kažem, zato što to i oni sami primećuju, da su saturacije, to je nešto što vi sami merite, bolje od kada ste duže na terapiji. Postoji mnogo varijeteta, zato što vi imate svi plućnu arterijsku hipertenziju, ali nemate svi isti podtip, tako da ne prolaze i ne odgovaraju svi isto na terapiju, ali ovo su neki glavni principi kojih se mi držimo kada odlučujemo. Znači, slušamo šta kažete, pregledamo da vidimo da li imate neke od ovih znakova o kojima sam govorio, koji mogu da nam ukazuju na pogoršanje ili na poboljšanje, vadimo krv da vidimo šta kažu markeri, radimo ultrazvuk i tražimo neke od ovih znakova i merimo ovo što sam govorio, i onda sve tu kombinujemo i odlučimo da li ste stabilni, da li ste u poboljšanju ili da li ste u pogoršanju, da su vam potrebne nove terapije. Eto, to je otprilike moja priča. Nadam se da sam bio dovoljno razumljiv i da nisam odužio. U vremenu smo otprilike, čak možda i neki minut manje, a sada zaista očekujem da možda i niste sve do kraja shvatili, zato što ja ovo gledam svaki dan i onda prosto više izgubio sam sposobnost da se stavim u kožu nekoga ko prvi put vidi srce na ultrazvuku. Tako da nema glupih pitanja, slobodno pitajte šta god vas zanima. Ja ću probati da vam najjednostavnije objasnim onoliko koliko mogu. Da, evo ja, doktore Ivane, ja ću krenuti sa pitanjima koje su nam unapred stigle. Mi smo zamolili pacijente da postave pitanja i ja ih imam ispred sebe, pa ću biti slobodna da pitam. Bilo je naravno interesovanja i vrlo su zanimljiva pitanja i krenut ću sa prvim. Jedna pacijentkinja je pitala koliko puta je godišnje neophodno da se radi ultrazvuk srca. Onoliko puta koliko imate kliničke kontrole. Preporuke kažu da ako ste stabilni, jednom u 6 meseci je pregled koji uključuje ultrazvuk potreban, znači 2 puta godišnje, ukoliko nema pogoršanja. Ako se ne osjećate dobro, svaki put kad se ne osjećate dobro, ultrazvuk treba da se uradi, ali rutinski, redovno praćenje 2 puta godišnje. Idemo na sledeće pitanje. Koji parametri sem visine pH su važni da se utvrdi trenutno stanje, poboljšanje ili pogoršanje? Donekle smo dali odgovor na ovo pitanje kroz vašu radionicu. Dakle, merimo površinu desne pretkomore. Ja moram da priznam da u Srbiji kolege koje se ne bave plućnom hipertenzijom nikad ne izmere površinu desne pretkomore. Čak mislim da samo na par mesta u Srbiji se to radi. Videli ste koliko je jednostavno, znači ja bi vas mogao naučiti za 15 minuta, ne znam čemu toliki otpor. Tako da ne znam kakvu slobodu imate kod svojih lekara, prosto možete da pitate koliko je površina desne pretkomore, da ih ne govorite, zato što je to nešto što naše knjige kažu i naše preporuke za lečenje optimalno ove bolesti, da treba da znate taj broj. Znači, površina desne pretkomore i ne visina pH, nego izliv u perikardu, znači perikardni izliv. Ako imate izliv u perikardu, to nije dobro. Osim ukoliko nemate sistemsku bolest, da vi stalno imate neki mali izliv, onda ne paničite, to je deo vaše bolesti i to će zauvek biti sa vama. Ako se ne povećava, već je stalno isto par milimetara tečnosti u perikardu, to ne računajte za znak bolesti, to je stalno sa vama i to će prosto zauvek biti sa vama, zato što je to deo vaše bolesti. Da, ukoliko sam ja dobro shvatila, negde po parametrima plućna hipertenzija se može videti upravo u onoj brojici SPDK, je li tako? Tako je. Da, mnogi pacijenti misle da je u onoj skraćenici koja je PA, pa evo koristim priliku da pitam šta je skraćenica PA, pošto me često pitaju, misleći da je to. Ne, PA je plućna arterija.
Znači, iz desne komore izlazi plućna arterija, to je veliki krvni sud preko koga krv iz desne strane srca ide u pluće. Ono što osobe koje imaju plućnu hipertenziju isto imaju povišeno, to su dimenzije toga. Znači, kad imate plućnu hipertenziju, kao znak hroničnog opterećenja desnog srca i plućne cirkulacije, dilatacija plućne arterije. Ako je normalna dimenzija stabla, gde mi to merimo 25, brojevi koje osobe koje imaju plućnu hipertenziju dostižu su negde 30, 40 pa i više. Nekada do te mere da plućna arterija može da pritiska okolne krvne sudove pa da pravi neke tegobe kao što su bol u grudima. U tom smislu nama je taj broj bitan, ali nam ne znači ništa posebno. Znači mi očekujemo da vi imate uvećanu plućnu arteriju, ali ako ne znate taj broj, to nije važan broj. Znači, to je broj koji je povišen, ali ne bi trebalo dramatično da se razlikuje od kontrole do kontrole. Znači, to nije visina pritiska u plućnoj arteriji, već dijametar, promer plućne arterije. Da, hvala vam. Ja vidim da Bojana drži, neki papir. Ne, Marija, ja se izvinjavam. Da, evo, Marija, pustit ćete, možeš... Dobro večer svima sad. Dobro večer za Crnu Goru. Prosto pokušavam da ispratim se ove svoje poslednje nalaze nakon urađene kateterizacije i ergospirometrije, pokušavam sve to nekako da objedinim, da vidim šta je tu sve. Ne znam, nije mi sad ovde jasno da li piše desna pretkomora ili ima neki skraćeni naziv kao... DP. DP. Dobro, onda da vas pitam još nešto kad ste tu. Šta znači da postoje iz hemijske EKG promene i ova depresija me strašno zanima, zato što ne volim tu reč. A non-stop piše nekako depresija u ovim nalazima. Na srpskom bi bilo spuštanje. Znači, na EKG-u postoji jedan deo, zove se ST segment, koji je normalno u ravnoj liniji. I on može da bude podignut, to zovemo elevacija, i može da se spusti ispod te ravne linije, to se zove depresija. Kada imate uvećanu desnu komoru, vi ćete kao znak patnje za kiseonikom i opterećenjem pritiskom imati znake opterećenja desne komore koji će se videti kao ST depresija, najčešće u odvodima V1 do V6, u nekim od tih odvoda. I imaćete blok desne grane. Ne svi, ali to je skoro copy-paste, ono što kažem na srpskom. Tako da, ja se ne bi uzbuđivao previše oko toga, znači oko terminologije toga. Da. Znači, to znači da vam je jedan talas na EKG-u spušten, a trebalo bi da bude u ravnoj liniji kada mi kažemo izoelektrično. To je to. A šta znači MDCT koronarnih arterija? MDCT, uraditi MDCT koronarnih arterija. MD znači multidetektorski sa više detektora, CT to je kompjuterizovana tomografija, a sva 4 slova na srpskom znači skener. MDCT je skenerska sonarografija. Pošto vi imate, tamo na ovo poslednje što smo pričali, znači pošto imate ishemijske promene, koje kod vas uopšte mogu da budu, mi to kažemo, nespecifične, da ne znače Bog zna šta, ali posebno ako ste se žalili na bolove u grudima i imate promene koje su takve, onda će, to je nešto što rutinski tražimo, da se pogleda skenerom koronarografija, da se vide da li imate suženje na krvnim sudovima srca i da se vidi da li slučajno vaša uvećana plućna arterija ne pritiska od koronarne arterije, pa na taj način pravi problem. Nisu velike šanse, ali to je nešto što treba se proveri. Znači, ne biste bili čak ni prvi u Srbiji koji bi dobio, recimo, stent zbog toga, zato što mu uvećana plućna arterija pritiska neku arteriju koju ishranjuje srce. Zato što imate dva krvna suda ovako, jedan pored drugog, znači aortu, iz koga izlaze te arterije, znači ovako, koje ishranjuju srce.
I sad, znači, ovo vam je recimo aorta iz koje izlazi koronarna arterija. I vaša plućna arterija, velika tu u komšiluku, pritiska, znači dovodi praktično u klinč. I onda ovaj krvni sud koji ishranjuje srce, gde normalno ima lufta, kod vas je kao u stegu neko stavljen. I bez obzira što vi niste stariji, što nemate suženje na krvnim sudovima, možete da imate, znači, pritisnutu arteriju i onda kod tih osoba, ja ne verujem da to imate, zato što je relativno retko, ali treba da se proveri. Slažem se sa kolegom koji je to pisao, da se vidi da li imate to, ukoliko imate, onda se stavi stent koji onda raširi, praktično kao neki feder koji je neka vrsta armature i ne da pritisak savlada krvni sud. Znači, to je pitanje za onog ko će raditi skenersku koronarografiju. Znači, legnete u skener, dobijete kontrast koji ima jodu u sebi, pa je bitno da niste alergični na jod, i dobijete kontrast i dobijete snimak svojih krvnih sudova, velikih i malih, i onda vam se kaže da li to kod vas slučaj ili ne. Hvala vam puno. Ništa. Hvala. Evo ja ću nastaviti sa pitanjima. Koja skraćenica u eho nalazu označava veličinu desne komore, predkomore, a koja je visina pH, to smo odgovorili. Znači, desna komora je obično DK, desna predkomore DP. Ima ustanova koje vole engleske skraćenice. Znači, desno je right, pa kao na rentgenskom snimku R znači desno. Onda je RV od right ventricle i RA od right atrium, ali dominantno su srpske, znači desna komora je DK, a desna predkomora DP. Ako vidite RV, to je isto što i DK, a DP je isto što i RA, ali obično se srpske skraćenice koriste. A SPDK je nešto što je visina plućne hipertenzije, ali rekli smo da ne treba da se držite toga strogo, zato što možete da se radujete ili razočarate bez razloga. Posebno ako vam se ništa ne dešava. Da. Bojana, imaš ti neko pitanje? Ne, nego ja sam se oduševila. Hvala doktoru, mnogo je lepo sve objasnio i mene smirio. Baš onako. Po parametrima ja sam super. A i ovako ste valjda super, zato što je... Da, to je važno. Hvala vam. Idemo na sledeće pitanje. Kada se govori o kateterizaciji i o ultrazvuku, koliko se tačno i precizno može utvrditi visina pritiska na ultrazvuku u komori u odnosu na kateterizaciju? Znači, koje su tu eventualno varijacije dopuštene i mimo ilaženja, da tako kažem? Velike su varijacije. To je jedini razlog zašto morate, da biste uopšte dobili dijagnozu plućne hipertenzije, jedan od razloga, zašto morate na kateterizaciju, zašto eho nije dovoljno. Puno puta se ljudi pitaju, pa što mora na kateterizaciju, mislim, to je strašno, ume da bude strašno. Invazivno je, sve što invazivno je strašno, mislim, kad niste lekar. I onda, ultrazvuk pokazuje po pravilu veće vrednosti nego koje dobijete kateterizacijom. I onda, zbog toga je stavljena ta granica na onu brzinu 3-4, jer je primećeno da kad imate 3-4 i više na kateterizaciji, vi imate dijagnozu plućne hipertenzije. Znači, kada poredite, vam ultrazvuk sad služi da kaže koja je verovatnoća da imate plućnu hipertenziju, ali ne da vam kaže koji je to broj. Ako hoćete broj, morate na kateterizaciju. Čak naše preporuke, da bude potpuno jasno, kažu da isto povremeno, recimo kada niste dobro, da bi trebalo da vam uradimo i kateterizaciju. Mi to ne radimo previše često, nego koristimo ovu multiparametrijsku skalu koja nam sa više uglova možemo da sagledamo pacijenta, pa onda izbegnemo kateterizaciju, ali povremeno moramo da uradimo. To je nešto što preporuke isto traže, ali je radimo mnogo manje zato što možemo ultrazvukom da se dobro orijentišemo. Ukoliko ima i drugih znakova, onda je nama jasno da tu nešto nije dobro ili da je jako dobro. Tako da ultrazvuk u najkraćem precenjuje pritisak, precenjuje plućnu hipertenziju, pokazuje više nego što jeste. Dobro, hvala vam. Idemo na sledeće pitanje. Dobro, peto pitanje je jako slično četvrtom, tako da ću ga propustiti. Kažete šta je? Ukoliko se utvrdi na ultrazvuku povišen pritisak u komori i predkomori, svakako mora se raditi kateterizacija za postavljanje konačne dijagnoze, da ili ne?
Da, zato što mi ne možemo da vam propišemo ništa na račun fonda, znači nijedan lek ne možete da dobijete, nije naša dobra volja. Takav je algoritam svetski za postavljanje dijagnoze. Znači, najmanje što u životu morate da imate je makar jedna kateterizacija. Bez jedne kateterizacije ne možete da dobijete lekove, zato što se smatra da nije dovoljno pouzdano postavljena dijagnoza. Znači, nije ničije iživljavanje, prosto je deo postavljanja dijagnoze plućne hipertenzije. Ostale su stvar pregovora, ali prva za postavljanje dijagnoze je nešto što se mora. Znači, čak i kad je pritisak u desnom srcu 100, kad nema sumnje da će biti, vi morate da imate kateterizaciju, inače ne možemo da nam propišemo ni jedan lek za lečenje plućne hipertenzije. Prosto da znate da i tako je svugde u svetu, u Americi, u Evropi, nije specifično za Srbiju, svugde je tako. Da, hvala vam. Eto, i to je jako dobro znati. Sledeće pitanje, zašto doktori prvo gledaju i govore i u izlivima? Znači, to je ono što smo malo pre pričali, bilo bi dobro da nema izliva ili obično meni, recimo, kad profesor Arsen pregleda srce, kaže odlično je, nema izliva. Tako je. Da. Zato što kada vidimo izliv, to je nama razlog za paniku. Postoje, sad opet da ne budem pogrešno shvaćen, moguće da čovjek ima izliv, a da to nije strašno, ali onda morate da dokažete da je to tako. Znači, ukoliko neko ima sistemsku bolest, kažem po treći put, to nije strašno, naročito ako se izliv ne uvećava, ako je stalno tih par milimetara i tu stoji. Međutim, kada se javi izliv, mora da se prvo vidi da li postoje drugi elementi pogoršanja, jer je to loš predznak, ili da se vidi da li postoji neko drugo objašnjenje za izliv, ne mora da bude plućna hipertenzija. Naprimer, vi imate pravo da isto dobijete perikarditis nekada, to je zapaljenje plućne, da imate neku drugu prehladu koja će da vam napravi perikarditis i da vam napravi izliv. S druge strane, recimo, možete da uđete u hipotireozu, to je, recimo, česta stvar. Nama preporuke kažu da jednom godišnje otprilike bi trebalo da proverite hormone štitaste žlezde, jer postoji udruženost plućne hipertenzije i poremećaj rada štitaste žlezde. I sada, na primjer, ako ste vi u hipotireozi, a mi to ne znamo, ili nemate dovoljnu supstituciju hormona, klinička slika hipotireoze je perikardni izliv. Znači, jedna od stvari, posebno ako se vi ne osjećate loše, koji ćemo mi da proverimo kada vidimo perikardni izliv je kakav je hormonski status štitaste žlezde. Znači, isto to nije razlog da sad neko krene da paniči, jer moguće da je nešto drugo, ali to nije stvar koji će bilo koliko se bavi plućnom hipertenzijom da kaže nema veze. Ne, nego će vidjeti zbog čega se javlja, da li se pogoršava osnovna bolest koja nema veze sa plućnom hipertenzijom, da li postoji perikarditis, da li postoji hipotireoza, na primjer. To su neke osnovne stvari koje, ako nema drugog objašnjenja, ako se vi ne osjećate dobro, to je onda nama znak da pojačamo terapiju ili da uvedemo novu terapiju. Znači, zato smo i fascinirani time, jer su studije pokazale da je to loš vesnik. Da, hvala vam. Evo, ja ću iz ličnog iskustva kažem da svaki put kad sam imala onako pogoršanja, bitnija pogoršanja, svaki put je nekako bilo vezano za štitnu žlezdu, dolazilo do neke hiper ili hipoaktivnosti, mahom hipoaktivnosti, i kada bih ja to dovela u normalu, onda se i plućna hipertenzija nekako vraćala u normalu, tako da evo sad ja kao pacijent mogu reći da je jako bitno da kontrolišete i ostale parametre, pogotovo štitnu žlezdu koja jako utiče na srce. Idemo na sledeće pitanje. Zašto dolazi do perikardnog izliva i šta tačno utiče na stvaranje istog? Zašto je to toliko bitan parametar za PH pacijenta? Zapravo, koliko sam ja shvatila, pacijenta interesovalo šta je perikardni izliv, odakle? Ne, to je mali čas medicine, znači zašto nastaje? To je van normalno, ali što da ne? Mala količina tečnosti u perikardu postoji da bi praktično podmazivala, da ne bi škripeo. Znači, svi imamo oko 50 ml tečnosti u srčanoj kesi. Ona ima svoje neke funkcije, znači sama srčana kesa, a ta tečnost koja normalno postoji služi za podmazivanje, narodski rečeno. I ona se stvara, a odvode limfni sudovi. I ti limfni sudovi oni imaju svoj, kako bi se reklo, promeri koliko mogu da povuku.
Kada imate plućnu hipertenziju i kada opteretite desnu komoru, stvaranje tečnosti u perikardu premašuje mogućnost limfnih sudova da povuku taj višak tečnosti. Znači, to nama indirektno govori, ako nema drugog razloga, da je pritisak u desnom srcu da rasti, da je veći, da onda ta tečnost koja se odatle višak sklanja, da je zapravo zbog toga što postoji povećanje sistolnog pritiska u desnoj komori, odnosno povećanje težine plućne hipertenzije. Ali se stvara zato što, znači, količina koja se stvori zbog te situacije koja nije normalna, prevazilazi mogućnost normalnih sudova koji vrše čišćenje, znači koji praktično recikliraju to i sklanjaju, oni ne mogu da odvedu tu količinu tečnosti i ona se poveća. Hvala vam. Evo, imamo još 2 pitanja, ne, zapravo još jedno. Kada se radi kontrolni, znači obični pregled ultrazvuka srca, da li je moguće da doktor odmah vidi da imamo problema sa plućnom hipertenzijom ili je potrebno njegovo neko veće znanje ili stručnost, tačnije njegova usredsređenost na to i na sumnju da imamo pH? Znači, da li ovako može jedan kontrolni obični pregled ultrazvuka srca da otkrije? Ako je osoba par godina sa teškom plućnom hipertenzijom, onda desna komora postane onako velika i onda to može bilo gde. To pitanje kada bi bilo direktnije bi vjerojatno glasilo da li ja mogu da, ako mislim da imam plućnu hipertenziju, da odem negde privatno da me neko pogleda. I da on, iako se ne bavi time, da ne promaši plućnu hipertenziju. Nije previše pametno, zato što posebno ukoliko osoba nema izražene tegobe i ukoliko su dimenzije i funkcija desnog srca normalne. Zato što onaj mali mlaz o kome smo pričali, mali mlaz može da pokaže veliku plućnu hipertenziju. Ako se, što bi rekao, osoba koja je postavila pitanje, ako se neko ne usredsredi na to, neće je naći. I onda ćete izgubiti godinu, 2 ili 3, dok desna komora ne postane velika, da onda zaista neko sa vrata kada stavi sondu kaže ovde nešto nije. I prvo će reći ovo je vjerojatno plućna embolija ili nešto, pa kad se to isključi, znate već i sami kako ide, kad se isključe neka druga češća stanja, onda se dođe od toga da verovatno nije to. Ali, drugim rečima, ako imate recimo sistemsku sklerozu i treba da se prekontroliše da li imate plućnu hipertenziju, da se nešto malo zamarate kad idete u stepenici, ovo bolje da vas vidi neko ko se time bavi. Ne mogu da garantujem za druge centre, ali mogu za svoj, da ako se nama javite i kad nama neko kaže da ima neko ko sumnja na plućnu hipertenziju, on dođe za par dana kod nas. Znači, mi nemamo listu čekanja za to, zato što tu je vreme već izgubljeno suštinski. Tako da te osobe mogu uvek da se jave nama, imate na sajtu broj koji je aktualan, još uvek, i da kažu da im je potreban screening plućne hipertenzije, neko od nas će pogleda. Znači, ne treba nigde da odlazi privatno i da plaća, to je sigurno. Zato što nekad postoji, sad ja neću da reklamiram, ali postoji u Beogradu nisu ni po Srbiji, svi lekari isti, niti su sve bolnice isti, niti privatna praksa ista, ali nije fair da ja apostrofiram ljude za koje recimo znam da sigurno će moći da definitivno to vide i dobro kažu. Pritom ja bih voleo da kažem da svi koji rade eho srca u Srbiji to mogu da vide. Ja sam doskoro bio predsednik eho udruženja Srbije, ali i sa te pozicije mogu da vam kažem da mi nemamo takav standard kvaliteta da možete stalno dobijete tako nešto. Drugo, imajte na umu da to nije česta bolest, nego retka, a sve što nije masovno je malo teže da se čovek utrenira i da prosto ne misli na to. Svi misle, kao što je sad svaka prehlada COVID, tako je i sve nešto drugo. Kada vam nešto ovako fali, uvek je pomislite na nešto drugo, na plućnu hipertenziju, nekad ili nikad. Tako da, zbog toga u tom smislu, ne možete im da krivite ljude što nisu fokusirani na to, zato što nikada ili su jedno videli bolesnika koji ima tu bolest. To prosto je tako. Da.
Da. Hvala vam najlepše, doktore. Ja ću zamoliti ostale učesnike, naše drage prijatelje, ukoliko imaju bilo kakvo pitanje, znači ne mora to da bude vezano za ehokardiografiju, može biti vezano za bilo šta što se tiče plućne hipertenzije, možete slobodno pitati. Je li imamo neko pitanje? To je isto deo naše kulture u Srbiji, odnosno kako nas podižu da se retko pita ili da postoji otpor prema tome. Ja znam da kako god predajem bilo gde van Srbije, ne daj Bože u Americi ili tako negde, da vi imate red ljudi i da prosto se potroši svo vreme za diskusiju, sve vreme za diskusiju, pa nastavite u foajeu da pričate. Tako da slobodno pitajte, ili ako se setite nečega kasnije, recite Danijeli, pa Danijela može uvek da mi pošalje, pa ću vam ja odgovoriti. Znači, to je... Da li imaš nekog pitanja? Ima nekog u chatu. U chatu? Aha. Par meseci. Zato što su to strukture koje imaju zidove. Pretkomora nema debeo zid, ali kada vi nešto, narodski rečeno, malo naduvate, i onda ona prati praktično smanjenje pritiska. To se zove vraćanje unazad ili reverzno remodelovanje na stručnom. Par meseci treba. 3-4 meseca minimum, nekada duže. Ali ono što prvi znak da stvari idu na bolje je da se ne uvećava. Kada imate nešto što je krenulo da raste i onda ste zaustavili i na sledećoj kontroli to stoji, to je već dobar znak. Bitno je da ne raste i onda ako krene da se smanjuje, to će isto ići postepeno, nekad treba duže, nekad treba kraće, ali već kada zaustavite nešto što je se otelo kontroli, to je dobar znak. Ja bih tako gledao, znači ako na 2 kontrole bude 21, tu je stalo. Odlično. Doktor Ivane, hvala vam najlepše, hvala vam u ime svih pacijenata, hvala vam u ime PH Srbije. Znam da je ovo vreme dragoceno za vas, kao i za sve doktora koji su sada ne samo na frontovima za PH i za regularne kardiovaskularne bolesti, nego ste i na frontovima za koronu. Hvala vam na izdvojenom vremenu, nama svima ovo puno znači. Budite bez brige, bilo mi je zadovoljstvo, vidjet ćemo se još. Čujemo se, Slavice, sa vama i direktno, ostali, ako nešto treba, znate kako da me nađete. Hvala vam puno. Hvala svima, hvala i prijatno veče. Prijatno. Prijatno, čao. Najbolje, hvala puno. Prijatno.